Rusija nastavlja energičnu politiku i agresivna dejstva, navodi se u strateškom izveštaju NATO-a. Namerno to ometa konstruktivni dijalog. Rusija redovno izvodi vojne operacije zastrašivanja u neposrednoj blizini granice NATO-a, navodi se u saopštenju. U tekstu se govori o negativnoj delatnosti Rusije u Crnom i Baltičkom moru, Atlantiku i u istočnom Mediteranu, koja utiče na bezbednost evroatlantskog regiona. Govori se i o agresiji Moskve protiv Ukrajine i Gruzije. U perspektivi do 2030. godine Rusija će najverovatnije ostati glavna vojna pretnja za Severnoatlantsku alijansu, tvrdi autor izveštaja. Oni smatraju da NATO treba da sačuva dvosmerni pristup prema Rusiji koji se svodi na obuzdavanje i dijalog. Osim toga, alijansi se preporučuje da ostane otvorena za razgovor o mirnoj kohabitaciji i pozitivno reaguje na konstruktivne izmene u poziciji ruske strane.